Snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi. Dobrodošli u novu epizodu podcasta Snaga uma. Ja sam Miljana. Ovdje iz ponedjeljka u ponedjeljak nastojimo da razgovaramo, da se zajedno inspirišemo. Moj današnji gost je između ostalog i kolega, podcaster Marko Dražić, koji, ajde, možda među nama, u nekim našim novinarskim krugovima, važi za čovjeka koji dosta zdravo živi, a ima jedan dosta zdrav odnos prema našoj nezdravoj politici, tako da bih ja voljela sa njim u ovom nekom periodu, kad se mnogo toga nezdravog promoviše, da razgovaramo o toj nekoj vezi, kako uspevamo da sačuvamo i svoje zdravlje uprko svemu i zdrav odnos prema nekim nezdravim stvarima i tako dalje, tako dalje. Marko, dobro mi došao. Bolje te našao, hvala na ovoj divnoj najavi. Sad bi malo grize savjest, pokušam sretim da me neko skoro vidu u javnosti sa pivom. Sad kako si rekla da jako zdravo živi, morat ću da pa limonadu pijem. Pa nije, imaš taj neki ono zdrav odnos prema životu, da zdravo trčiš. Dobro, nisi sad ono to sportista, ali... Ne dolem najzdravije, ali čistiš, trudim se. Nije, trčiš, baviš se sportom, aktivan tako si, ne jedeš velike količine majoneza na nacionalnim frekvencijama, to je već za svaku pohvalu. Ugasim utičeš... kameru kad kupim Pariz. Ugasiš kameru. Ugasim i stavim više od 3 listića. Ne, ali to je, jer posle neki, u nekom trenutku života čovjek mora da donese tu odluku, da li će da ostane aktivan ili ne. Kako je to kod tebe izgledalo? Pa ja sam se bavio sportom u cijelog detinjstva, mladosti i poslije toga sam godinama rekreativno igrao košarku jedan put, dva put nedeljno do neke 30. 31. druge godine i onda sam imao tu neku rupu. Onako, nisam se bavio sportom nekoliko godina, išao sam tako sporadično u teretanu, ali vidio sam da nekako ne sviđa mi se kako živim jer svi manje više po cijel dan sedimo na poslu i onda sam shvatio, nisam se ja nešto sad ugojio, ali sam se onako bez veze osjećao i osjećao sam da mi treba neki sport. I tu se pojavilo trčanje potpuno, potpuno slučajno. Nekako moja sadašnja žena, tadašnja devojka, htjela da ide na trčanje, otišla joj, htjela da jedan put, jer rekao, ja ti pravim društvo, ali meni onako teorija trčanja delovalo kao najdosadniji sport, jer uvek sam percipirao trčanje kao sastavni deo nekog sporta, kao neko nužno zlo da bi ti igrao košarku, fudbal, šta god igraš. Trčanje radi trčanja mi je baš delovalo, baš jako besmisleno i dosadno. I odem ja s njom na Olimp i ja shvatim posle 2-3 km, prvo da sam crko, da sam potpuno van kondicije, ali shvatim da ima nečeg u tome. I ja sutradan već odem i kupim patike za trčanje i baš sam pomislio, ja možda još jedna investicija koja je potpuno besmislena, možda ću trčati još jedan put i nikad više. Ali evo, krenuo sam trčim i trčim već nekih 8-9 godina, imao sam neke pauze, imao sam neke povrede, pogotovo tih prvih par godina kad nekako nisam još ni znao kako treba da trčim i kad sam zanemarivo neke signale tela, prilike boli me koleno, ali ja kažem ne, stisni zube, ti to možeš i kao možeš, ali posle ne možeš par mjeseci da trčiš, ali evo, tu sam se stvarno pronašao. I velika preporuka za mnoge ljude, znači ako vam trčanje kao što je meni delovalo jako dosadno, probajte ga. Možda se ispostavi da nije sport za vas, ali postoji velika šansa da ćete otkriti nešto što u teoriji možda ne deluje zanimljivo. A pronalaziš tu vezu između nekog, ne znam, aktivnog zdravog odnosa prema političkim dešavanjima, prema svim tim sadržajima koje nastruju i prema tom fizičkom zdravlju. Jer ima to kod te, je povezano to? Pa našta, ne znam, ti si mi juče nagovestila i to je zanimljivo pitanje. Ja ne znam, nisam ja toliko čačko po tome zašto ja trčim. Sad kad bih išao možda na neku dugogodišnju psihoterapiju, moguće da bih u nekom trenutku dobio odgovor na pitanje da li ja bežim od nečeg, ako bežim od nečeg, od čega bežim. I moguće, ako se ostavit od nečeg bežim, da i to jeste i ova zemlja u kojoj živimo i to što ja imam s jedne strane divan posao, zaista radim nešto što jeste vrlo zabavno sa vrlo zabavnim kolegama, ali da, nužno zlo svega toga je da ti moraš da pratiš vesti i da ti moraš da satima slušaš naše političare i da to gledaš kako slažu parizer i majonez i slično, tako da moguće da mi negde, makar podsvesno, prije da se pročistim od svega toga i da trčim sat, dva, da budem sam sa svojim mislim ili da slušam možda neku muziku, neki podcast ili prosto da osluškujem malo sebe. Ja kada trčim nemam toliko osjećaj da bežim, ali imam taj osjećaj da ostavljam iza sebe. Kao, napuštaš nešto. Kao da bukvalno da ostavljaš iza sebe nešto i to da neko. Ima taj neki relaksirajući moment, sigurno, naročito jeste, u ovom. Jeste, pogotovo kad završiš. Mislim, samo trčanje često ume da bude jako teško. I sad ti sad ljudi kažu koji trče kao jao, divno je trčati. Jeste divno, ali
crkneš u nekom trenutku potpuno, ali taj osjećaj kad ti postaviš neki cilj i kad ti završiš trening ili još bolje polumaraton ili maraton, to je baš ovako jedan divan osjećaj. I ti, ako se ne varam, uskoro pokrećeš svoj blog o trčanju, tako da ga najavimo odmah pa da pređemo na... Možemo, da, ovaj podcast kad izađe, 2, 3, 4 dana nakon toga ću lansirati svoj blog maratonski.rs. Ja sam istrčao 9 maratona, nadam se dok između ovog snimanja i emitovanja da ću istrčati 10. koji treba da bude sad par dana od ovog snimanja. I došao sam na ideju da, pogotovo što sam te maratone trčao nekim dosta zanimljivim gradovima po Evropi, došao sam na ideju da o svakom tom maratonu napišem jedan ovako malo opširniji tekst gde će moći da prenesem šta sam ja doživio na toj trci, kakav je osjećaj trčati maraton, šta je to što je u mojoj glavi na 10., 20., 35. kilometru i kakva je bila atmosfera, kakva je publika, kakva je organizacija, kakav je taj ceo grad, da prosto probam da ljudima koji se spremaju da trče ili koji ne trče, koji možda se pitaju zašto pobogu neko trči maraton, što sam se možda ja pitao pre par godina, da im prenesem deo te atmosfere. A čekaj, koliko si ti godina imao kada si krenuo da trčeš maraton, ako se ne da pitam? Smeš da pitaš, ja sam kasno počeo trčati. Ja sam prvi polumaraton istrčao sa 37 godina, a imao sam 41 kad sam istrčao prvi maraton, sad imam 43. Dakle, to sve pričamo posljednje 2 godine. Znači, ti imaš 43 godine? Imam 43 godine. Zašto sam ja bila ubeđena da si tu negdje u moje godište? Dobro, ne znam koje ste godište, ali 87, ako je kompliment, hvala ti. 35, ja jeste, pa mislim kao jeste, ajde. Pa dobro, znači imaš ti tu energiju, neku... Pa trudim se, znaš, možda i kriza srednje... Ne daš da te slame. Možda i kriza srednje godine, znaš. Iako je kriza srednje godine, možda bi čak bilo jeftinije, ja sam kupio motor, jer ovo baš dosta košta putovati i plaćati te kotizacije i smeštaje. Ali mnogo je lepo osjećaj istrčati sam maraton, a pogotovo ako ga spojiš sa nekim produženim vikendom u nekom lepom gradu, pa i taj grad malo dodatno upoznaš, pa još i ako si bio u tom gradu, neku novu emociju imaš prema tom gradu. Nekako do kraja života ja znam da će mi prva asocijacija na sve te gradove biti ja na maratonu i sve ono lepo i ono manje lepo što mi se dešavalo dok sam trčao. Čula sam te mnogo puta u Newsnet podcastu kako govoriš o tovi nekoj blagoj depresiji koju osjetiš kad se vratiš iz tako nekog grada u ovu našu stvarnost. Jer sada to, znači ti odeš tamo negde, ono, ostvaruješ ciljeve, što bi rekli life coachevi, strčavaš taj maraton, sve nekako zdravo, osjećaš se vitalno, svi oko tebe su zdravi, u tom nekom gradu koji, ne znam, je čist, gde se reciklira, gde se štedi voda. Sad sam bio poslednji maraton, bio sam u Stockholmu, samo da ispričam strašno, i sad je bilo divno vreme i sedimo tu posle maratona u nekom divnom parku, nekom kafiću i žena moja Jasmina i ja i ona gledamo i kaže ona, jel ti provaljuš ove ljude oko nas, ovo je kao reklama za srećan život. A stvarno, to kao da je neko napravio reklamu, kao da su to statisti. Ovde jedan par, ovde neka deca, ovde se dve devojke ljube, ovde je neki iz vrtića, ovi bacaju frisbi, ovde single otac sa sinom došao šutirao. Znači, svaki kadar je kadar sreće. I kadar nečega što ti nekad kod nas baš treba onako da dosta kopaš da bi video. Da, i što bi uvek izazivalo raznorazne komentare i sve. I kako ti onda kad se vratiš? Šta ti tu najviše nedostaje? Kad se vratim, onako dočeka me sve, pogotovo je to nezgodno što kad se vratim, ja uglavnom dođem u ponedjeljak ili utorak i onda odmah treba da radimo emisiju. I onda još ne samo što se vratim u Srbiju i sve te kolapse koje ovdje imaš, koje imaju svi ljudi čime god da se bave, nego još onda moram da još i nadoknadim to šta sam propustio od vesti u posljednja 2-3 dana. Pa nije lako, sam nekako... Kad sam tek počeo malo više da putujem, tad sam stvarno imao ozbiljan problem onako tih posle prva 2-3 putovanja, baš sam onako bio, mislim, neću kažem depresija, suviše jaka reč i nije u redu to koristiti tako olako, ali onako sam baš umeo da upadam neku apatiju koja je trajala tako par dana. Sad sam nekako sebe istrenirao da znam, ja tačno znam kad dođem šta će mi se desiti i otprilike treniram sebe da se na to pripremim. To mi je zanimljiv način života zato što mi ti deluješ kao neko ko živi po onom modelu, ja sam u svom bablu u Evropi, u smislu ja sam svoj bubble sredio i tu živiš kako po nekim pravilima koji ti odgovaraju i tako dalje, ali opet si u toku sa svim političkim dešavanjima, što obično ljudi koji žive na taj način tvoj nisu. Oni obično
isključe to, jeste. Pa mi je to mi zanimljiv spoj. Pa jeste, ali u sve to ne mogu ja potpuno da isključim, jer ja imam dve ćerkice koje idu sad i u školu. I onda mislim da ti kad imaš decu i to deco koje krenu i već u školu, ti ne možeš u potpunosti da napraviš bubble. Ti možeš dok si mlađe da imaš nakon neku svoju ekipu i vi idete na neka fina mesta, slušate neku muziku, družite se, putujete, ali već i da se ne bavim, ne bavim politikom na ovaj način koji se bavim, već ti kad imaš decu u Srbiji, ti moraš da budeš deo tog sistema i onda taj bubble dosta lako pukne kad vidiš neke stvari kako funkcionišu, ali šta da se radi, ne može drugačije. Nekako, kad je reč o poslu, ja stvarno, mi često kad pričamo po ovakvim nekim podcastima i našem podcastu i tribinama, mi često uzmemo pa uhvatimo sebe kako malo kukamo i što ne mogu da kukam. Ja stvarno, da im ponovim još 15 života, ja ne bih imao ovakav posao i ne bih bio ovoliko srećen na poslu i sa ljudima sa kojima radim. Tako da stvarno ne mogu u tom smislu se žalim na posao i na atmosferu. E sad, jeste, s druge strane, bilo bi mi lakše da su te vesti malo normalnije, ali opet za neku satiru i za neku komediju je možda, što se često mi zezamo, ono što je narodu gore, nama možda bude bolje jer imamo više materijala. Mislim, evo sad ovih pre nekoliko dana, ta cijela fama oko parizera i sendviča i korpi, mislim, to je onako za neko ko se bavi satirom i komedijom, pa čisto blago. Dobro, ali na tom intimnom nivou, kad govoriš o tim stvarima koji ti propaše bubble izbog dece i izbog svega, šta ti izaziva veću empatiju? Ti tako skečevi ili ove afere i ozbiljni koruptivni slučajevi? Šta tebe tu više pogodi? Pa više me pogodi te priče poput Jovanjice, te neke teške afere. Mislim, ovaj parizer, to je ovako jedna marketinška priča koja sad da li će uspeti, da li neće uspeti, da li će dati neki efekt, da li će njemu povećati rating ili neće, to će i vreme pokazati, ali to mi je sumanuto i zabavno i neverovatno nekad stvarno deluje da ljudi, neki ozbiljni komičari, da Monty Pythonovci ne bi smislili neke od tih stvari. Tako da to mi je onako dosta benigno. E sad ovo, kad ti imaš neke te stvarno neke strašne afere kojih je bilo toliko da nekako mi olako i zaboravljamo na njih i često se i pitamo da li ti neki mini skečevi sa parizerom i slični i služe da bismo mi malo zaboravili neku ozbiljniju aferu pa se bavili sad 3 dana da li je Vučić stavio 3 ili 5 listića i da li je zagrizo sandvič ili nije zagrizo sandvič. Tako da, mislim, mi smo par dana pre toga imali ozbiljnu priču o tome da je narodni poslanik i advokat nudio mito inspektoru da prećuti najveću aferu u poslijek ne znam koliko godina, a činjenica opet da mi pričamo već danima, uključujući, kad kažem mi, mislim i mi preuzivamo tu krivicu jer nekako lako upadneš u to, suviše to je nekako efektno i zabavno. Bar misliš da se onda baš, ako imamo i te komentare, da su često ti skečevi vrlo bizarni, da se onda baš prave tako da izazovu što jaču reakciju, čak može i mučnina, bilo šta, samo da bude dovoljno jako da zaseni sve ovo nešto drugo racionalno. Vrlo moguće i sigurno ima i toga. Ja opet mislim da je opasno da upadnemo u drugu krajnost, a postoji ta druga krajnost, a to je ta famozna priča o tim mitskim Izraelcima koji rade Vučiću kampanju i onda imaš taj moment da šta god da uradi Vučić, on da se saplete sutra na ulici, neki će ljudi reći, ma to je namjerno, to su mu rekli Izraelci, to je deo strategije da bi on time skrenuo pažnju na ovo ili ono. Tako da mislim da i tu treba biti obazriv. Ja zaista mislim da je on nije superheroj i ljudi koji s njim rade su dosta limitirani, tako da ja zaista ne želim da verujem da svaka stvar koju urade i svaki lapsus i svaka stvar koja se desi da je deo neke unapred smišljene strategije koja ima cilj da to i to uradi. Mislim, jer ako je tako, onda je to najsavršenija vlast svih vremena. A u kom smislu kad kažeš limitirani, na šta misliš? Pa mislim na to kad ti vidiš ljude koji su pored njega, kad vidiš te ministre. U tom smislu, znači ja ako bih upao u taj mod da ja mislim da je sve deo napred isprogramirane taktike da bismo mi odavde došli do ovde, to bi možda moglo da funkcioniš u nekom SF filmu da ti zamisliš neku najsavršeniju vladu, ne znam kakvim super ljudima ti vidiš
Tomu Monu, Bakareca, razno razne, sad toliko da ih ne nabrem, premijerku, jasno ti da oni nisu baš taj kalibar. Da, i onda razmisliš kada bi zaista sve to funkcionisalo po, to, po toj nekoj mapi savršenoj, da nas sve vodi od tačke A do tačke B, zašto bi nas iko stavio u ovu tačku u kojoj je toliko ljudi u ovoj državi potpuno beznadežno i mislim, zašto bi nas iko doveo do ovde, čak i iz njihove perspektive mislim da ne bi baš to imalo smisla. Pa slažem se. Ne, ja svakako mislim da ima, on se bavi i tekako i istraživanjem javnog mijenja i marketingom i sigurno mnoge stvari koje rade služi da se zamažu oči narodu. Ja samo ne želim da upadnem u tu teoriju zavere i paranoju da je sve što su oni uradili i što deluje kao potpuna budalaština da je deo napred smišljene genijalne strategije. Jer time bi se baš izdeprimirao jer bi to značilo da je nemoguće da će on nikad pasti sa vlasti. Dobro, da. A i to je čak, mislim, i u Goebbelsovoj teoriji je bilo da se oko vladara uvek treba, postaviti ta neka ogromna objašnjenja da uvek sve što on uradi, da postoji taj buffer, da narod poveruje da je to zbog nečega, da li zbog nekog višeg cilja ili da čak kada uradi nešto se njima ne dopadne, da to nije on, nego, ne znam, njegova supruga, njegovi loši saredni, ovi oko njega su loši, on je dobar, to je njegov model. To je ta mantra koja se... gdje se on obraća ljudima koji su za njega. Mislim, ne poredim vladavine, da se razumemo. Pričamo o teoriji propagande koju koriste i neki brendovi. Znači, to nije uopšte ono, različitije. Slažem se, ali to verovatno se odnosi na ljude koji su za tu opciju. A da. Ja pričam koliko je opasno, ukoliko si sa ove druge strane, pa ti se boriš na bilo koji način protiv toga, pa ti upadneš u tu paranoju da ništa nije prepušteno slučaju, da sve unapred, sve isprogramirano. Pa to dolazi iz nemoći, iz tog nekog osjećaja nemoći. Jer to se često dešava, mislim, na raznim poljima ljudi će lako da skliznu u taj model, u to verovanje da je taj neki neprijatelj suviše veliki, suviše, ne znam, pametan, jer, organizovan, ali kako se onda boriti? Ti onda ne možeš da motivišeš sebe da se boriš ako se ti pomiriš s tim da je on savršen i da su ljudi oko njega savršeni i da su to, uvijek je tako lako reći to. Radimo Izraelci kampanju. To je uvek ta neka rečenica koja ništa ne znači, a zapravo kao treba sve da znači, jer ti Izraelci nikad ništa ne mogu pogreše. Jeste, da to je zanimljivo. A da li ti imaš moment kada tumačiš ta ponašanja, te velike propagandne mašine, jer to većina nas radi koji smo u medijima, i kada kažeš aha, ovo je greška? Pa, naravno. Ali da ih svesno hvataš u greškama. Jeste, ali onda opet imam taj moment, to je greška, ali onda se pitam, dobro, da li se on obraća meni? Da li on misli da ću ja sutra glasiti za njega ili je to greška za mene i za tebe, ali smo možda mi stvarno manjina i možda je to za nas greška, a za mnoge ljude je prava stvar. Mislim, meni je ona... To, da se vratimo na taj parizer koji jeste nekako ono, događaj mjeseca, meni je to potpuno budalaština, naravno, ali moguće, to smo baš i u podcastu analizirali, moguće i sam taj obrok sa parizerom, da to prosto želi da pruži mogućnost nekom njegovom glasaču da se identifikuje s njim. Čak mi se čini da i ta famozna tri listića parizera u pola hleba, što je najgadniji, najsuvlji sendvič svih vremena, ono bi bilo nemoguće sažvakati, možda je čak i ta tri listića on procenio da će se ljudi preidentifikovati ti neki najsiromašniji jer da je stavio 6-7 komada možda bi delovalo da se bahati. Tako da je moguće da te neke stvari on radi znajući kome se obraća, kao i kampanje brendova, nekako ne pucaju svi na sve ljude. Tako da hoću da kažem da ako nešto se meni čini kao greška, u početku sam pre par godina kad nekako sam bio i manje iskusan i kad je on bio manje na vlasti, ja sam često se hvatao za glavu i nekako mi nije bilo jasno da je moguće da takve gluposti oni rade, ali onda shvatiš da verovatno oni imaju neke istraživanje i da znaju za koga to funkcioniše. Meni se čini da ti skečevi sami po sebi, u smislu kao PR aktivnost, ako ćemo tako da ih nazovemo, da oni jesu na neki način istraženi i da oni znaju zbog čega ih rade, ali da su kod njih greške u meri. Kao kada izađe na pres konferenciju i krene da freestyluje i priča sat i po vremena sam sa sobom i svima je neprijatno i njegovima je ne. Tako da možda čak i sa ovim sendvičem, možda taj sendvič kao koncept jeste imao neku računicu, ali on je pričao i pričao. Uvek... Imao je besedu u sendviču. Da, imao je besedu i meni se čini da su to ti trenuci, to su te fini detalji koji su jako važni. I na kraju nismo vidjeli da je zagriz u sendviču. Da,
Da. I onda imaš sad dalje nastavak objašnjenja, onda su dan, dva kasnije. Ovo je priča kako je pojao, da. Jeste, da, tako da ima ono developing story, da, baš ono nevjerovatno. Ali vidjet ćemo za par mjeseci kakav je njemu rating, da li je to donalo nešto njemu, da li je izgubio nešto. To još uvijek je možda rano da zaključujemo. A da li misliš da on kao influencer, pošto se vidi dosta bavili našim predsjednikom kao influencerom, što pozdravljamo apsolutno, zato što on i reklamira brendove još od dolaska IKEA na ovamo, je to bilo i Lidla. Da, ni sastav IKEA. Da, i Lidl kada je dolazio, isto bilo tu dosta pompe, pa i sada već na Instagramu ona ima neku vrstu klasičnih saradnji, te ovaj spa centar, ove bombone, ovo piće, baš funkcioniše. Čak ni premium influenceri ne rade to tako očigledno kao on. Ali dobro, jeste li razmišljali o tom načinu života koji on promoviše? Jer on imao je onu jednu godinu kad je samo bilo rakija vino, a sad je nekako otišao u ne znam, sarma, višnja, parizer, hrana. A pre faze rakija vino ima fazu da on ne pije, da on nikad ne pije. On je samo jedanput nazdravio kad to. Se ne znam šta desilo. I ne zna šta je kafa, vrlo nikad kao čudan odnos. Kafu. Pa da. Jako je čudno, jako je to onako šizofreno. Ja ne znam kome se on obraća. Mislim, ja shvatam to recimo da kad jede parizer, shvatam šta time hoće da poruči. Ali to kad kaže da nikad u životu nije probao kafu, taj deo mi nije jasan zašto. Čak i da je istina, ma neko mi nevjerojatno da nije probao kafu, ali čak i da je istina, što to potencira? Jel to ikome bitno? Ko se identifikuje s njim onda u tom smislu? Pa da, ali kao razmišljam da li on na neki način ohrabruje jedan nezdrav način života u društvu u kom, da, mi imamo vrlo visok broj ljudi posle 35. 40. sa srčanim problemima, sa dijabetesom. Znači, to su sve neke, pa i onda ta bolest sedenja. Dakle, to su kao neke pošasti modernog doba, bijeli šećer, nezdrava ishrana, previše sedenja. To su sve neke stvari, ok, ne moraš da ti kao predsjednik države da trčiš maraton i da jedeš kinovu svaki dan, ali opet ima taj moment da promoviše. Da, i to si lepo zapazila, a postoji i nastavak toga koji je meni još problematičnije, to je što on živi kako živi, što se on ne bavi sportom, a nego što on u nekoliko navrata onako s podsmevanjem spominju to kako Siniša Mali non-stop negde putuje, trči Marko Đurić, trči maraton, Nedimović igra futbal rekreativno. Onako je malo zgađenjem pričao kako je to, oni tu imaju neke... Pa hejtovo rukolu jedno vreme. Imaju, ali baš konkretno bavljanje sportom, kao oni imaju te neke glupe hobije, on non stop radi, oj tamo ko budale trče neke maraton, igraju futbol. Da, to jeste čudno i loše poruka. A studira za sportskog trenera. A da, ali koji će da sedi? Da, to jeste diskutabilno, ali moguće da je on, prvo, moguće da je tu stvarno iskren, a možda je on procenio da mnogi ljudi u našoj zemlji, pogotovo malo stariji, imaju taj stav da ljude koji trče maraton gledaju kao budale i da je možda lakše da i on malo uđe u taj lik nego da on tu nešto njih hvali, da ohrabruje kako treba svi da se bavimo sportom. Pa moguće da je to sad kao što svako igra neku ulogu u našim životima od tih TV likova, a on je definitivno TV lik. Koga najviše gledamo svih TV likova. Da. Možda on rešio sam da zauzme tu ulogu tog nekog teče sa slave koji će dođe, kaže ajde kakav si ti to muškarac, nisi pojao ni vola jest, danas. Ali teče sa slave je onda... Popi rakiju, nemoj da piješ vodu, to je taj ali kad pogledaš njegov Instagram, to je jako čudno. Znači on je to, teče sa slave, onda je u odelu, onda buče neki dukseve s kapuljačom, neke trenerke, nešto i čudno je kao da se on malo traži, kao ono kad su klinci u pubertetu ili malo posle u srednjoj školi, pa si to, malo si reper, malo si metalac, malo si dizelaš, nekako kao da je on otprilike dalje malo traga šta je njegov stil. Ja se sjećam pre 7-8 godina imala sam sličnu tezu zato što je on se ponašao vrlo slično. Ponašao se kao oni ljudi koji završe fakultet pa dobiju prvi posao. Pa sad ne znam, dođeš na posao, sedneš za sto i kao napraviš selfie za stolom jer ti sad imaš to. Pa slikaš kompjuter, pa okačiš svoj kompjuter na Instagram, pa se kao slikaš sa portirom jer ti sve zanimljivo. Sad kao evo me, ja nosim fasciklu. To je otprilike taj nivo i on imao je te momente stvarno kako dolazi na posao pa se snima, pa se ne znam,
nam baci kosku u portiru i to je neko vreme stvarno trajalo i ja sam baš razmišljala o tome, ok, možda kao prvi pravi posao u životu, prva državna služba, ozbiljna, ako izuzmemo ono ministarsko, kao možda je to traži se, ali prošlo je 9, mislim, dokle će taj čovjek da se traži? Da, ali pa on je otkrio dukseve, on je jedini čovjek koji je s 50 godina otkrio dukseve s kapuljačom, što je nevjerovatno, možda mu je Šešelj zamerao da nosi tako, možda on mora se oblači kako su mu govorili, sad kad je konačno postao svoj čovjek, sada hoće da nadoknadi ono što u mladosti nije mogao da radi. Pa je sada eto otkrio razne dukseve. Pa ne znam si obratila pažnju. Ima i nekoliko tih, sad ja ne znam ljudi priče koje su to marke, koliko to košta, nisam istraživao na stranu to, ne ulazim u to koja je cena, ali je stvarno smešno da neko koga si od njegove 23. godine, kad se pojavio, ja mislim 23 godine imao 93. kad je postao poslanik, od 23. godine do 40. gledaš non stop onako uštogljeno obučenog i ti dan put, wow, otkrio sam dukseve. Ali to je, mislim, malo sad onako uniforme, sad ne želim stvarno da generalizujem, ali to ćeš ti najčešće da vidiš, ne znam, momci iz blokova, studenti koji treniraju, ne znam, 5 puta nedeljno i u nevjerovatnoj su formi, oni tako dolaze na fakultet, pa kao neprimereno je. Ali sa studenta ću kažeš, to možda na faksu video. Ili ne znam, idu tako na utakmicu, to su baš te sive trenerke, ja sam to najčešće vidjela tu, ili u teretanu, ali to je obično ta estetika nekoga koji ili strašno mnogo trenira u teretani ili se bavi nekim sportom, ali ne oficijalno, ali da, stvarno do 26. recimo 7. godine, kasnije ne toliko, ne tako izraženo. Pa da, evo, ako su moji maratoni možda početak neke moje krize srednjih godina, njegovi duksevi to svakako jesu. Početak puberteta. Početak, da. Možda probaš i ovo sutra, ne znam. Da, pa vidiš, sad je kao, da kažem, donio je loptu košarkašku, pa je to nešto sa košarkaškom loptom se igrao. Ne znam što bi mogla da bude sledeća faza u tom. Pa ne znam, on je dosta toga već uradio, ali opet nevjerovatno je on, mi ga gledamo 11 godina, skoro svakodnevno. 30, ali 11 Dora, intenzivno, da. 11 intenzivno i dešava se stvarno da onako već ako ga iole pratiš, ti možeš da, mi se to zezamo, da ti možeš i da završiš njegovu rečenicu. Kad počne, kako imate dugačke ono, rečenice, nakon zapete ti možeš da završiš. Ali evo i nas koji dosta pratimo to što radi i dalje nekad ume da iznenadi. Tako da i to treba ceniti. A šta te iznenadi? Taj duks, jel te to iznenadi ili pa neki drugi? Pa izjave razne. To, spavao sam u Briselu na podunom, pokrio sam se kaputom. Ti ne očekuješ takvu rečenicu. Ti kad gledaš njegov, on uglavnom goste dva puta nedeljno nakon nekom dužem intervju i ti 90% toga uvek čuješ isto. I to već možeš i da premotavaš. Ali ume tako da ubaci neke detaljčiće što mi koji bavimo se ovim poslom, vrlo cenimo. Meni se skoro to desilo kad sam ga slušala kod Marića u Ćirilici. On sada priča nešto i ima taj moment koji je stvarno onako možda čak i za poštovanje jer je stvarno na najvišem mogućem nivou, meša teme. Znači on priča o jednoj temi ali ubacuje sad malo nacionalni stadion, malo autoputevi, penzije i to sve kakav onako... Kakav joj iz tog svesti, da, to je tog da, svesti. Da, to je onaj neki kaleidoskop ludački koji samo se ubrzava u jednom trenutku izgovara za 20 godina Arapiće, nešto nije rekao baš Arapiće vladati svetom, ali to je suština, kao centar će da se preseli u Emirate, a nećemo mi kao Rimljani da sedimo u skupinku patilima dok nas gali napadaju. Wow. Iako... A znaš šta to je? Sad ću ti kažem u čemu je problem. To ti je, ako je to bilo kod Marića, to traje uvijek po 3 sata. I to ti je onaj sindrom trećeg sata u Balkan Infu. Znači, tad pada fokus i tada ljudi mogu prvi sat vremena da budu onako, da sede normalno i da pričaju, drugi sat još kako tako, u trećem satu pada fokus i onda recimo kao što su na Balkan Info najveći biseri bili pred kraj emisije, to je možda taj sindrom. Ali meni je žao što recimo to, i žao mi je što nije realizovao onaj podcast, zato što bi onda stvarno mogao da ga slušaš usporeno i ubrzano i to bi verovatno bile potpuno dve različite. Ali ti možda ga slušaš i na YouTube ubrzano i usporeno i to je jako zabavno i to mi često damo preporuku našim gledaocima. Jako je zabavno slušati njega ubrzano. A kako se štitiš od toga da se ne osjećaš uvređeno u tim situacijama? Mislim, jer ipak kao da ostaneš na tom nivou verovali ili ne, ili vidiš šta ove radi, ili ovo nije moje. Jer mene recimo vrlo često osjećam se, ne znam, bude me sramota kad zamislim šta ti ambasadori neki koji gledaju tog našeg predstavnika za kog je sila neki narod glasao, kako se tako ponaša i kako... Ne znam, radi te stvari. Uvek
bude čudan osjećaj. Pa čudan je osjećaj, slažem se, ali ne znam, kada slušamo šta radi i on i ne samo ni ljudi oko njega, trudimo se da, recimo, ti često imaš taj poriv da odreaguješ, da se svađaš sa njim i to svako od nas otprilike nekad mrmlja sebi u bradu dok njega sluša i ima tu vrstu nekog zamišljenog dijaloga i zamišljenog duela. Mi se, recimo, konkretno i u Njuzu i u 24 minuta trudimo da potisnemo taj neki bes i da, iako se razbesnimo nekom stvari koje on kaže i uradi, trudimo se onako što bi se reklo da izbrojimo do 10 i da to obradimo na ne... Jer jako je lako biti besan, jako je lako sad upasti u taj neki mod da ti odmah njemu odgovoriš, da ga napadneš, da ga uvrediš i to neki radi i to je legitimno. Ja ne kažem da to tako ne treba da se radi, svako ima svoj stil. Mi se trudimo da naša reakcija ne bude tako na prvu loptu neka gnevna, nego da probamo da izvučemo nešto duhovito što će opet imati neku jasnu poruku i kritiku, ali da opet to ne bude neki komentar gnevnih ljudi koji bi tu da se s njim svađaju. Ali to je, mislim, to je verovatno i razlog zbog kog tako mnogo ljudi gleda i 24 minuta i news kao neku vrstu terapije i čak i umesto informativnih programa često zato što ti dobiješ informacije, a opet ti je mnogo lakše jer vi izbacite taj bes. Naročito u tim nekim, da kažem, baš onako dramatičnim situacijama kada je te krenuo rat u Ukrajini pa je svaki dan bilo hoće biti, neće biti rata, bila strašno velika ta tenzija i korona. Sve te, to su baš neke situacije kad čovjeku od vesti može da skoči pritisak. Yes. Kad čovjeku od preskonferencije koju vodi predsjednik države neminovno skoči pritisak jer ti prosto diže ti pritisak. I onda je to baš važno. A jer imate neki sistem kako to radite? Kako ostavite taj bes sa strane? Pa, godine napornog treninga. Pa ne znam, mislim, vežbamo verovatno znamo... Jer to da ekipe malo. Pa jeste, nekako smo se, nije sad to bio da mi imamo sad neki naš manifest, pa kao mi imamo statut. A dobro, nije, mislim, tri koraka da se politički odre. Stvar je osjećaj, mi smo već negde, mi dugo radimo, mi ekipa iz Njuza se radi u 2010. sa Kesićem u 2013. Dakle, to su već neke ozbiljne godine i jako se dobro poznajemo. I negde smo shvatili da nam to nekako prija, i... To što kažeš za te konferencije za medije i tokom korone, meni je stvarno, sad kad pogledam to kao da je bilo pre 10 godina, to je bilo neko strašno vreme i nama je bilo jako to teško i tad smo prvi put radili van redakcije, radili smo preko nekih zoomova svako iz svoje kuće i to je onako bilo nama jako stresno, pogotovo prva ili druga epizoda, ali jako mi je onako puno srce sad i sa ove distance kad vidim koliko je mnogo emisije, tad još uvek News Podcast nije postao, ali koliko je emisija 24 minuta značila ljudima, jer meni je toliko ljudi rekao baš tokom karantina koliko je to neko, koliko su ljudi čekali tu subotu da vide i oni sobni talenti i koliko je tu negdje bilo nekih stvarno divnih momenata da neko sam jako ponosan i baš vidim da smo uradili pravu stvar i što sam ti rekao sad kad smo dolazili ovdje, ja ne bih želeo da u bilo kom momentu krenem i ja i moje kolege da preozbiljno shvatamo ovo što radimo i da mi krenemo tu sami sebe da hvalimo kao naš predsjednik kako smo mi ne znam šta postigli, ali zaista ovako mogu da kažem da mi je puno srce kad čujem takve neke komentare, a isto to vidim sada i za News Podcast koliko ljudi nam piše, koliko im to znači, koliko su u nekim teškim trenucima pratili to što radimo, pogotovo što recimo kod Newsovog podcasta jedna razlika, odnosno na, mislim, ima mnogo razlika odnosno na emisiju, dakle nema scenarija, sve je to spontano, u trenutku. Imate jeli savjet? Imamo jeli savjetu, traje to sve mnogo duže, ali nemamo inserte i to je isto još jedan od komentara koji sam čuo da mnogim ljudima i prija naš podcast, jer oni, neki od njih čak više predsjednika ne mogu da gledaju ni kod Ivanovića, ni kod Kesića, da nekako čim ga vide, već im nije dobro. A kod nas je opet to možda prednost što ga mi ne pustimo, nego mi kroz ćaskanje prepričamo šta je uradio. To sve stoji, a ovo za koronu mogu da potpišem zato što i meni mnogo, mnogo značio. Baš taj vaš jedan zdrav i lagan odnos, jer mislim da nam to baš u društvu inače fali. Strašno je lako, ti kada odeš na društvene mreže, kada pogledaš komentare, strašno je lako posrnuti ka tom besu, ka osjećaju nemoći i svemu tome, a vi zaista
pokazujete neki model kako da, naravno, ne podržavaš to što se dešava, kako da imaš kritički odnos prema svemu, kako da ti se ne dopada, a da opet ne dozvoliš da te otruje. I to je baš mnogo dragoceno. Pa pazi, moguće da je ljudima koji kroz taj bes izbacuju svoje komentare i tekstove i emisije, moguće da je njima to prije da izbaci sebe. Ali smo mi vremenom odlučili da je nekako to, nama to deluje kao mnogo lakše. Mnogo je lakše da ti upadneš u neki zamišljeni fight sa nekim političarem, a ovo ipak je, čini mi se, malo teže da probaš da se malkice distanciraš i da to isto kažeš, ali na jedan malo drugačiji način, sa nekim drugačijim stilom. I sad pričali smo dok smo dolazili ovde o tom faktoru kako ste vi dobra ekipa i to moram da se osvrnem na to i ovde u razgovoru. I koliko u ovom jednom vremenu kada se čini da je usamljeno sve češći faktor kod ljudi, sve više ljudi radi od kuće, van kolektiva i nekako sve se više okrećemo sebi, mnogo je manje druženja nego što je možda bilo pre 30-40 godina. Kako taj vaš podcast zapravo daje tu notu i dobar je recept. Pomažete ljudima da se nosi usamljeno u nekim situacijama. Jako mi drago i jako mi zanimljivo kako mi imamo sad često i te neke tribine po Srbiji i uživo snimamo podcast i onda nam se često dešava ta situacija da nam ljudi priđu i da oni u startu nastupaju kao da se mi znamo, kao smo mi drugari, onda shvate da mi ne znamo ko su oni, jer nekako ljudi nas tako percipiraju kao neke tu drugare koji su s njima tu sede i slušaju naše ćaskanje i oni bi sami nešto nama tu dodali. Drago mi je ako pomažemo ljudima, drago mi zbog svega toga. I da, vidjeli smo sada i po komentarima da nas mnogi ljudi slušaju na poslu, da što si lepo rekla, mnogi ljudi sada i rade od kuće i da onda vjerojatno njima je lakše da imaju osjećaj da nisu sami nego da slušaju nečije ćaskanje. Tako da, eto, drago mi zbog toga. I generalno, mislim, čudno je to koliko sada mnogo ljudi recimo i rade od kuće, koliko je to posljedica korone i karantine i koliko je i to negde u teoriji super ideja, ali u praksi, opet sad, stvar je individualna, ali ja sam radio od kuće prvih 7-8 mjeseci kad je Newstech počinio da radi nakon Blica i meni je to delovao u teoriji super prvih mjesec dana, ali to je meni bio pakao. Jer koliko god da je nekad naporno ići na posao i biti zakrčen negde u prevozu i koliko god imaš i neke možda kolege koji ti nisu baš idealni, ipak je mnogo zdravije izaći iz kuće i vidjeti ljude nego biti non stop sam. Pa još u sve to i dostava hrane, više ljudi ne idu toliko možda ni u prodavnice, gledaju Netflix, ne idu po bioskopima. Mislim, stvarno to jeste neki, čini mi se dugoročno gledano, jedan problem. I drago mi ako mi, i ne samo mi, već ljudi koji se bave raznim sličnim stvarima i ti kroz ovaj podcast, da ljudima negde pružaš taj neki osjećaj da su u društvu. Pa ja inače mislim da su podcasti u tom vremenu s jedne strane dopisivanja koje je dosta zamenilo živu komunikaciju, što je problematično i utiče na odnose, da su podcasti jedina novotarija koju i dalje mogu tako da se nazovu, ali u nekom istorijskom smislu sigurno jesu, koja zaista te vraća tom živom razgovoru. Jer u podcastima da ljudi sede i razgovaraju koliko god da ih je, niko ne gleda u telefon, dakle to je onaj razgovor kako treba da se vodi. Da ne proveravamo svaki čas telefon, da se ne dopisujemo sa još troje ljudi, da se ne slikamo dok pričamo, nego da sedimo, pričamo. Što ti čak sad u bioskopu više ne možeš. Ti više ne možeš da gledaš film u bioskopu da non stop neči telefon ne sveti, da se neko dopisuje na Viberu, da gleda Messenger. To je nevjerovatno koliko ljudi nemaju fokus. Ali mi je drago i zbog podcasta što su toliko uspeli i u svetu i kod nas, jer mi smo godinama slušali tu priču nekih velikih internet stručnjaka kako ljudi nemaju koncentraciju, nema fokus, mora sve brzo, sličice, kratki naslovi, nema pažnje ni da se čitaju dugi tekstovi i onda se pojave podcasti od 2, 3, 4 sati i to slušaju desetine hiljada ljudi. Tako da očigledno postoji ta potreba. I sad da li zato što su ljudi možda usamljeniji, ali svakako ljudi žele da slušaju neku priču. A i to je, mislim, ta priča sa fokusom, to često ističem, zato što me izluđuju te priče zbog toga što ljudi nemaju fokus, treba da pravimo što sažetije sadržaje i što manje. Mislim, to je kao kada bismo rekli ljudi masovno nemaju kondiciju, ajde da pravimo što udobnije stolice i da ukinemo stepenice, svi da se kreću, mislim, pa kao moraju da se pokrenu da bi dobili kondiciju, isto i sa fokusom. Prosto moraš da ga pokreneš, što on atrofira, što se manje koristi, kao i sve drugo, sve mu slučaju nekih baš neuroloških oboljenja koje su i dalje na nivou. Ja verujem u ljudi, evo ja kad sam sad pričao nekim ljudima da pokrećem ovaj blog o trčanju, da će biti onako opširni tekstovi, meni je dosta ljudi rekao kao što sad blog, to je
So 2010, kao zašto nije neki TikTok, zašto nije Instagram, ali ja zaista mislim i drago mi je da, evo vidim neki sajt kod nas tipa Velike priče, vidim da i oni recimo vraćaju ljudima tu naviku da čitamo duže tekstove, podcasti vraćaju ljudima naviku da slušamo duže priče, tako da zaista mislim da ne treba podcenjivati ljude. Ljudima je potreban kvalitetan sadržaj, tako da mi je eto i zato mi je i uspeh podcasta, ne pričam samo naše, već u svim podcastima i kod nas i u regioni i u svetu, upravo vraća tu nadu da nismo svi samo da jurimo na se 7 mesta i da samo gledamo neke sličice i slično. Dobro, a sad smo pokrili u suštini dosta aspekata ove teme o kojoj smo govorili, o tom nekom zdravom odnosu i čuvanju od svih tih toksina, što onih koje nam nameće vrijeme u kom živimo, što ovih koje nam nameću mediji koji su van serijski, i to druženje naspram usamljenosti i odnos prema tom nekom zdravlju, a i odnos prema svim tim političkim stvarima. Jer imaš neko polje na kojem bi tu volao da radiš malo više, nešto što si uočio, što misliš da ti promiče? Da radim nešto za sebe ili za druge? Pa to, kao trenutak u kom si odlučio da se možda malo više aktiviraš, ovaj trenutak opet kad si odlučio da, ili nisi odlučio, ali kad si se okrenuo humoru, imaš li neko novo polje na kom ćeš raditi to na sebi ili ne? Pa ne znam, za sada mi se ništa tu, zadovoljan sam onim što sada radim, tako da ne vidim sad nešto novo što ne znači da se neće nešto pojaviti. Trčanje tu meni neki dobar ventil. Mislim, dosta si me, moram ti kažem, kad si mi to jučer rekla, dosta si me navela na razmišljanje koliko zapravo možda podsvesno kroz to trčanje negde mi to jeste neka vrsta terapije zbog mnogih stvari, a ponajviše zbog političara i ovih vesti koje moramo da pratimo. Pa da, to je i to vrijeme kad si sam sa sobom i kad se, mislim, vratiš svom organizmu. Jer mislim da mi često prestanemo da slušamo sebe, to je mnogo lako danas, a kad trčiš to ne može. Jeste, da, ja zato recimo trčim sam. Kad smo kod trčanja, u Beogradu ima, pa i vjerojatno i van Beograda, mnogo tih trkačkih timova gde ljudi se skupljaju i trče njih 10-ero, 15-ero, 20-ero, i ja mislim to je jako lepa ideja, ali recimo ja baš to nisam želeo. Ja sam igrao to košarku i ja sam u društvu, ali sam ja baš želeo da nađem sport gde mogu da budem sam svoj gazda i da to budem malo sam sa svojim mislima. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru, preletelo je. A hvala i vama, mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka na Nova RS.